Zdravo ljudi, ja sam Vuk Kristović iz Užica. Zdravo ljudi, moje ime je Mišel, a vi gledate kanal Psiho Vuk Put oko svijeta. Eto, danas imamo ovaj bračni Q&A i vi ste postavljali neka pitanja, pa mi sad redom odgovaramo na njih. Ajme, Mišel. Prvo pitanje, nešto više o vašim profesijama. Pa eto, ja sam psiholog i politikolog religije, master politikolog religije, to sam skoro sad završio. Evo, ja sam završila medicinski, znači doktor medicine i sad krećem na specijalizaciju iz psihijatrije. Znači, te psihoprofesije. To je to. Ajde. Drugo pitanje, mišljenje o Ujedinjenim nacijama. Pa, mislim, teoretski koncept je okej, okay. Sad u praksi ima nekih onomana, jeli vidjeli sad oko ove rezolucije. Mislim, pojete, imate mnogo ovih malih državica koje manje više glasaju po naređenju velikih sila, ono, mislim, to je, ali... Nemam sad neko specijalno mišljenje o Ujedinjenim nacijama. Evo, ja imam nešto da dodam. Smatram da neke države koje su članice Ujedinjenih nacija ne bi trebalo da budu zato što nisu ispunile osnovne higijenske uslove. Šrilanka. I da, ima mnogo ovih malih državaca koje bukvalno prodaju glasove. Ne znam, imate ono na Uru, to je u onoj epizodi bre što smo snimali za kanal. Bukvalno glasaju za pare, ono, kad im date, ne znam, da priznaju nezavisnost nečega i tako. Aj dalje možeš. Treće pitanje, kako vam se život promijenio posle ulaska u brak? Pa, a nikako. Realistično nije nikako, jer mi smo živjeli već koliko, više od pola godine. Više od pola godine smo živjeli zajedno, tako da manje više to. Mislim, nije nešto funkcionalno se promijenio. Sve isto, da. Da. Četvrto, gdje idete na medeni mjesec? Evo, i mene zanima gdje idemo. Pa evo, znači imat ćemo dva medena mjeseca, jedan mali, drugi veliki. Ovaj mali idemo sad, Emirati, Oman, Maldivi. Najviše Oman. E, a veliki još nismo, jedan kroz jedan, ali najverovatnije Južna Amerika. Eto. Evo sad, naredna pitanja su od mene. Kako ti se čini majica koju sam ti kupila i šta misliš o natpisu na njoj? Sviđa mi se majica, piše, ima jedna velika foka, pošto ja nju zovem foka, i piše podrži ženu, sve za foku, tako nešto. Ovo je simpatično, dobro, Mišela to uvijek kao nešto da ja nju ne podržam. Pojenta majice je podrži ženu. Eto. Nije, ona se uvijek tripuje da ja ne podržam i tako pa nešto, ne znam. Sljedeće pitanje, koja ti je najluđa stvar koju smo uradili? Kada smo pratili naše kamermana Nebojšu kroz grad. Dobro, ima neki drugi koji nisu za javnost. Da, nisu za javnost. Okay. Da. Eto, da. I provalio nas je da smo ga pratili. Sljedeće pitanje, kad ćeš mi napisati pismo? Uskoro. Dužan sam neka pisma, pošto mi uvijek pišemo tako za neke kao lepe događaje, mjesečnice i tako, ali eto nisam stizao, pa uskoro. Da. Koliko sam pisama dužan? 4. 3. No, ajmo dalje. Koju sljedeću državu planirate da posjetite? Ima li romantičan razlog? To smo rekli, znači imamo Maldivi. Nema neki romantičan razlog, to nam je bilo praktično nešto. Našli smo neke jeftine karte i tako zapravo, da. Sljedeće, omiljena država u Aziji. Jermenija. Meni ili tebi? Meni Jermenija. Pa i meni, kad bi trebalo razmišljam, između Jermenije i Jordana sam. E sad ja gledam ove države koje sam ja bio. Ne znam sad baš da kažem, vjerovatno bi mi se i Butan veoma svidio, ja dosta znam o toj državi, tako. Ali od ovih koje sam bio, dvoumio bi se između Jermenije ili Jordana, možda malo više ka Jermenije, jer sam ti ubio s Mišela, ali da, lep. Koje su države zanimljive za putovanja sa decom? Pa nema sad nešto zanimljivo, sve su države interesantne, nego tu onda treba gledati šta je malo bezbednije, ne treba baš decom ići u Indiju ili nešto Šrilanku. Nešto što je možda mnogo haotično, neke malo bezbednije države. Ali ne znam sad konkretno za decu, mislim, ono možda misle ljudi kao da se deca negdje specifično odio, ono kao Disneyland ili to što ne. E pa da, Franska Paris. Kao, na primjer. To što ima nekih sadržaja za decu, ne znam, nija sad, ali deci je svugdje zanimljivo, manje više. Ja zapravo i nisam da se ona mala, baš deca, ne znam, od 5 godina vode negdje, jer fazom posle se i ne sjećaju toga, a ono samo je cimanje. Mislim, deci je zanimljivo svugdje, da je u jednom gradu, u njemu će biti zanimljivo, ali... Dobro, volite li epsku fantastiku, odnosi se film, knjiga i to? Ja se ne razumijem mnogo. Ova epska fantastika je kao neki podžanr naučne fantastike, valjda, tu. Ono, kad je kao jedan svijet sa svojom istorijom, mitologijom, to, mislim, to smo na internetu pronašli, kao šta znači. Pa gledao sam Gospodara prstenova, ne znam nija šta. A dobro, Harry Potter onda nije epska fantastika, ili ne znam, Harry Pottera sam čitao, ne znam da li to spada u epsku, ali to. Odakle inspiracija za ovako neobičnu svadbu?
Pa ništa, mi smo planirali da nam svadba bude u srednjovjekovnom fazonu, a ima još pitanja o samom izvođenju, pa ćemo to objasniti kad bude takvo pitanje. Da li si ikad bio u nekim nordijskim zemljama? Bio sam u Danskoj i Švedskoj. Danska mi je bila super, taj Kopenhagen, to sam išao kad igrala Zvezda tamo na gostovanje. I mnogo mi se svidilo, a Šveđani su me iznervirali. U stvari bio sam dva puta, prvi put je bio okej u Stockholmu, ali u Malmeu su me iznervirali strašno zato što nisu htjeli da mi prihvate keš nigde, kao za hotel i to. Na kraju sam morao spavam na aerodromu jer nisam tad imao karticu i tako. Mislim, neka loša iskustva, ali eto. Bilo je to jedno onako ludo putovanje, taj Kopenhagen Malme. Sljedeće pitanje, šta misliš o vikinzima? Ja da su sileđije. Ja ne znam mnogo iskreno o vikinzima, nisam mnogo istraživao taj period, znam ono bazično kao pljačkanje, brodovi, gusarstvo i tako. Ali znam malo i nordijsku mitologiju, ono Odin, Loki i tako, nemam neko sad specijalno, ne sviđa mi se baš toliko taj neki ultra agresivni mentalitet, ali šta znam, da. Sljedeće pitanje, mišljenje o Zoranu Đinđiću. Pa iskreno nisam fan njegove politike, poštujem ga kao inteligentnog obrazovanog čovjeka, mislim i žao mi je na ljudskom nivou što su ga ubili, ali ono, nisam ta, da kažem, neka liberalno-zapadna politička struja, mislim, ako to mislite, eto. Sljedeće pitanje, da li si uvek imao dugu kosu? Nisam, pa imao sam uvek malo dužu, zapravo nisam se nikad na kratko šišao, ali nisam baš ovoliko koliko sad imam. Ovo je u zadnjih par godina možda, i ranije sam imao onako malo dužu, ali tako. Nikad nisam nosio kratko, nisam se nikad šišao na jedinicu i ćelo i tako. Ajde. Da li si igrao Europa Universalis 4 ili Hearts of Iron? Nisam čuo ni za jednu ni za drugu igricu. Ja, znači što sam igrao, a ne igram odavno igrice, iskreno. Igrao sam tipa u osnovnoj i srednjoj školi i tako. To najviše onaj GTA i ne znam one futbale, ono FIFA, PES-ovi i tako. Sljedeće pitanje... Futbol menadžer, da. Da, aha. Da li je bilo teško organizovati izvođenje, kako je sve išlo? Pa ovo se vjerojatno misli na probu, bilo je jako teško, zato što imali smo samo jednu probu i to dan pred svadbu i ljudi su svi bili onako uzbuđeni, nisu se fokusirali i ja sam se tu malo nervirala, videte na ovu stranu, vitezovi vamo, vitezovi tamo i niko me tu nije slušao, pa sam eto, nije bilo baš lako. Da, to je konkretno za performans, ako se misli. Za probu, aha, okej. Okay. Dobro, pa eto. Pa bilo je teško, da, ali uspjeli su svi super, eto. Šta Michelle misli o Volu? Pa mislim da je najposebnija osoba na svijetu. Duša moja. Sljedeće pitanje. Znam da Michelle piše pesme, o čemu su i može li neka strofa? Evo ja sam odabrala unaprijed već jednu strofu, u principu sve moje pesme su mračne i pošto dosta volim Baudelaire i to, pa tako neki njegov fazan. Evo neke strofe. Oči behu skrivene tragovima crnine. Kao da im se duša u dim zlavine, kao da su robovi večnog mraka i tmine. Oči im više ne skrivahu najlepše dubine. Inače, pesma se zove Mrtvaci, što dosta sugeriše o pravcu Mišeline poezije. Da, o stilu. Je stilu to. Evo zanimljivo pitanje. Gde ste našli tako zanimljivo kuma? Na Buljavu. Ovo je vjerojatno kum i pitao, mislim da jeste. Znam ga iz srednje, šalim se, znam Vulovića iz srednje, dobri drugari, to koliko godina, već 15 godina. Divan je kum, da. Je. Vidi se da su ljudi oduševljeni svadbom, ali nađe se neki negativan komentar, i to bez poente, psihološko objašnjenje toga. Evo ćeš ti. Pa ima ljudi zavisnih, nezadovoljnih sobom i šta ja znam. I onako, mislim, pa da, hejteri, ono, vole da pljunu na sve. A oni će na neku najlepšu stvar pljunuti. Ja sam vidjela neku zanimljivu prosvjedbu što je bila u Beogradu i sad ono logično bi bilo ono sve najlepše i to, ali tu čak ima nekih negativnih komentara. Ima i drugih stvari što je naša svadba malkice neobičaj. Sad neki ljudi su možda previše kao... rigidni, kako biste rekli, da, previše to konzervativno. Ja se sjećam jednog smiješnog komentara, vam moram da kažem, pošto se u našem performansu pominje dim zla i neka žena napisala kao ja u dimu zla dok čekam performans za razvod. I kad sam ušla da vidim kako izgleda ta žena, jasno zašto je to napisala, jer očigledno ni ona nije udata. Slika govori više od 1000 reči. Ko su kumovi, kako se zovu, šta rade? Kumovi opet, pa Vulović je završio fakultet bezbednosti, šta sad radi trenutno, ne znam, traži posao, a eto Ivana ispriča. Ivana Marković Vukašinović, ona je moja koleginica sa fakulteta i sada je na specijalizaciji iz radiologije. Da, ko su sve deveruše, šta znači osobine na njima, jesu same birale?
Pa ja sam im dala neki izbor, a one su se same pronašle i zaista svaka izabrala ono što nju najbolje opisuje. Deveruše su, znači, koga smo imali, Vera postojanost, Alex čast, Anđelče je velikodušnost i moja kuma lepot. Eto. To je to. Šta znači osobine? To su te osobine koje su bile na onom balu Tudorovih. Ajme, ima drugo pitanje, ja sad ću baš. Može li se malo ukrasti Mišel? Ne može. Čija inicijativa je bila za vitešku nošnju satova? Pa to nam je spontano došlo. Kao srednji vek, to pa Ana Bolen. Srednji vek, pa da, to ćemo u performansu objasniti. Znači, Ana Bolen, srednji vek i nekako vitezovi su tu bili, da kažem, dobre ideje. Možda sam čak ja za viteze. Ti si za vitezove zapravo. Možda, da, ne. Kao da se još više to napravi. Aha. Može li video serijal... O kolektivno nesvesno mi to. Arhetipe me kolektivno nesvesno. Pa ne može baš o tome, jer je previše specifično, ali može o Jungu generalno da se napravi epizoda, recimo. Da li si bio u Pančevu, Kovinu i Bavaništu? Ne, iskreno, ni u jednom od ova tri. Znam da u Kovinu ima neka psihijatrijska bolnica, ne znam da li je ovo provokacija. Ili... Ajde. Čija ideja ovako nestandardan koncept svadbe? Pa zajednička, u principu mi smo to smislili, znači... Više, Mišel, elemenata, da kažemo. Ja sam detalje, ali zajedno smo, da kažemo, to suštinu. Pozdrav za Veljka, evo. Da, čao Veljko. Čao Veljko. Da li možete da objasnite fantastično izvođenje? Evo ga. Znači, onaj performans ulaska u salu je zapravo... moment kada je Henry VIII upoznao Anu Bolen, kada ju je primetio, da kažem, prvi put, ona je bila u belom kao i njene drugarice i sve su nosile različite osobine. Ana je nosila istrajnost, također sam i ja nosila tu lentu, ostale deveruše, to smo već rekli. I sada neke dame u crnom su i zarobile sa negativnim osobinama. E, pošto mi nismo imali te dame u crnom, mi smo to zamislili našeg drugara. Onda je Nikola Baljak, naš drugar, koga pozdravljamo, fantastično odigra ulogu tog zlog čarobnjaka, gospodara tame, kako god ovaj kao zlo. On je tu izašao, on predstavlja sve te negativne osobine, zlo, ljubomoru i slično, i bacio kao neke čini tu na nas i onda su efekti došli i napravili ogroman dim koji nas je prekrio i vitezovi su došli da nas oslobode. Tako je prilike bilo i na izvornom performansu. Eto, ajmo da je. Da li ste dobijali poklon ili pare? Uglavnom pare, bilo i par poklona i ti pokloni su lepi. To je to, mislim da. Baš lijepo što ste se odlučili za violiniste. Kako ste došli na tu ideju? Pa sam koncept je zahtijevao da budu violinisti, a i mi više volimo. Trubači su malo buka. Bučni, kaos. Ja znam, na nekim svadbama na kojima sam bio, ono kad počuju trubači, baš mi ono prebučno i onda smo nekako što... A i ljudi su se oduševili, ono kao osveženje dođe. Čak jedan sveštenik mi je rekao kao lep ulazim u svoju crkvu, a čuje se na lepom plavom Dunavu. Koliko dece želite, jeste smislili imena? Dvoje, troje, to sad dogovarat ćemo šta kaže, više za dvoje. Žensko će se zvati Luna Čarna, muško će se zvati Miloš. Miloš Vuk. Dobro, Mišela je da se dodaje ovo Vuk, to ćemo sad vidjeti. Mislim, zanimljivo je, ali da, vidjet ćemo. Nešto o vašem detinjstvu, školstvu. Školovanju, ljubim, tako su, okej, okay, dobro. Detinjstvu, pa ne znam, imao sam divno detinjstvo, bio ono jedino dete, svi me mazili, pazili, roditelji, babe, dede, stric. Svi su kameni usmereni bili, tako da divno detinjstvo. Školovanje, ništa, bio sam odličan, ja to sve rutinski, ne znam šta bi rekao. Pa isto kao njegov u principu, samo mene nisu toliko svi mazili, pazili, ja sam bila ozbiljnija, eto tako. Vršnjačko nasilje, neko mišljenje o tome, zastupljeno, apsolutno, da. Postoji svakako, da, i tema o kojoj se nedovoljno priča, da, recimo, da. I nedovoljno bavi u školama, ja bih rekao. Sljedeće pitanje, joga, meditacija, znači, piše ovdje da je zvaničan stav Srpske pravoslavne crkve da je to prizivanje đavola, kako je naše mišljenje ja, o tome? Kao prvo, ja nisam ubeđen da je to zvaničan stav Srpske pravoslavne crkve, to, mislim, kaže čovjek, ali ove što se tiče joge, ja lično nisam se time bavio, niti znam o tome, pa ono, nisam kompetentan da sudim, a što se tiče meditacije, na meditaciju smo išli, mislim, znam, naučila me jedna psihoterapeutka još ranije, mislim, znam kako se izvodi meditacija i ne vidim u tome nešto loše. Mi smo zajedno na meditaciji. Išli smo i mi, jesu. Ja to posmatram samo kao ono opuštanje neko, da se isprazni um, da se
prosto... Ovo samo treba ljudima se objasniti. Ovaj, znači, to je stvar, ljudi sve što je nepoznato i što nemaju blage veze, onda gledaju kao nešto negativno ili što iz inostranstva i tako gledaju kao nešto tu zlo i tako. Meditacija je metoda opuštanja uma koji je razvijen još davno tamo u Indiji, znači koji je posle ušao u njihove religije, hinduizam, budizam. A znači, to nije nešto što je sad rigidno vezano za religiju da mora samo budista se time baviti ili nešto, mislim, tako da, okej, okay, ja ne vidim negativno. E, dobro, sljedeće pitanje je LGBT video, zašto je uklonjen, kako je tvoje mišljenje o tome? Ma, ja sam se iskreno što se tiče videa o peder me iznenadio što nije uklonjen odmah. Ovaj, ja sam to više, bio sam fazonu ili će ukloniti odmah ili neće ni uklanjati. On je uklanjen nakon jedno 3 mjeseca, što znači da su ono kontinuirano ljudi prijavljivali šta li. Ali YouTube i uopšte ovo sve je pod utjecajem tog zapadnog, ono, kako rekao, sistema razmišljanja, tako da ne čudi me pretjerano. Drago mi je da je uopšte određeni broj ljudi video, jedno 10-15 hiljada koliko je pogledalo, to je okej, okay, mislim, ne. Da li ste zadovoljni kako je prošla svadba i šta vam se najviše svidjelo? Ja sam apsolutno zadovoljna, ono, sve je bilo super kako smo planirali. Deveruše su bile odlične, vitezovi također, Baljak, naravno, posebna pohvala jer je on bio i vitez, a posle je bio isti taj Baljak i zlo bića. Ono što je zanimljivo, kada je utrčao Baljak u salu, bila je puštena melodija iz čuvenog filma Psiho. Jedna jeziva scena iz filma je tu bila prikazana. U principu odličan je bio Baljak i pozdrav veliki za njega. Prvi ples nam je bio Green Sleeves. To je pesma koju je Henry VIII napisao Annie Boleyn i imali smo odličnog instruktora koji nas je naučio da to... Pozdrav za njega. I to su sva pitanja. Znači, lajkujte ovo, komentarišite, pitajte nešto, da, zapratite kanal, delite video ljudima, zvono da izlaze notifikacije, gledajte kanal Psiho Vuk put oko sveta. Sve dok se Pariz ne istopi u seni.